Marko, kad se sve sumira, išli smo ka vrhu, pa padali u ponor i sve tako. Na kraju smo mogli da ih dobijemo, ali moj neki utisak da je Proletar sveukupno imao veću težinu. Tako, znači u prvom poluvremenu je Proletar odigrao jednu dobru igru, da se mi nismo snašli, da kažemo, sa slabim procentima šuta, sa slabim preuzimanjem, sa slabom odbranom, pre svega skoko, sa energijom, kažem, to, znači, to je bio glavni problem. U drugom poluvremenu smo odigrali, da kažem, jednu kompaktnu utakmicu sa dosta više energije, da kažem, i bilo je to dobro do zadnjih 40 i koliko sekunda do njihovog timeouta, gde smo požurili sa jednim napadom, primili tri trojke. To je košarka, tako se okreće rezultat, nismo dali ni jedan koš, promašili neka bacanja bitna, u zadnjih dva minuta izgubili, da kažemo, penal završnicu i Proletar na kraju pobedi. Ali vi još uvek niste, tako kažem, stegli ekipu, Rašić se skoro uključio, imate dva nova igrača, treba će vreme, ipak za sve je potrebno vreme da se sredi ekipa. Tako, ja ne bih da tražim alibi, ništa, znači ovo je prvo kolo, svi smo spremni koliko smo spremni, to je za analizu, što nismo toliko spremni, ali dobro, idemo dalje.